И тыкву и дочь долаешь на кера. Искрено ovome sam se ljudski ismeo. Kako se tako je čuje? Gde ste bre igračini, dobrodošli u novi video i kao što možete pročitati iz naslova za današnji klip, radimo meme review. Pre nego što nastavimo klip, daću vam minut vremena, sve vam jebem da se ismejete mojoj frizuri. Ajde, minut. Kakav minut bre, nema smejanja, znam. Okej, malo je čudno, šišao sam se kraće, ali porašće, frizura, ja sam igračina. Samo jedno malo obaveštenje, majice u prodaj za tačno 7 dana, znači 21. oktobra u ponedeljak sljedeći, majice su na sajtu i napokon u prodaj. Znači spremite se odmah prvi dan da naručite jer ste vi igračine, jedva čekam. I bez daljeg odugovlačenja, ajde kako ste mi moje postavljali za ovaj shit meme review. Dobra, ova slika je okrenuta pogrešno, vjerojatno ću vam ja okrenuti u Vegasu da je lepo vidite, ali ja moram da nakrenim glavu da bi pročitao ovaj meme. Onaj koji peva, pevač. Onaj koji trči, trkač. Onaj koji svira, svirač. Onaj koji igra, igračina. Ja ne mogu ga vjerovati da je zapravo neku u svojoj knjizi on napisao. Veliki pozdrav za igračinu koja vam napisao. Ja kao odrastao sa 100 e, plačem. Ja kao mali sa 10 evra, sine imam 10 evra, ne seri. Realno, ovo je živa istina, vi vjerojatno sad to ne znate jer ste mlađi. Ali ja u srednjoj školi, prva, druga godina, slučajno, ako nekako nabavim 1000 dinara, ja sam u fazonu, ne seri, imam 1000 dinara. Ja živim kao car narednih 10 dana, alo, šef sam, ja sve častim, ja kupujem žvake za sve u odeljenju, bukvalo. A sad sa 100 evra fazon... Zamisli da imam samo 100 evra u džepu, bio bi u fazonu, te bra, kako ću da preživim, bukvalo ono, da će mi da plačem. Tako da, ovo je živa istina, tako da, savjetujem vas sve da radite i u srednjoj školi da krenete nešto da radite ili preko neta ili bilo kako, da ne biste došli u situaciju da ostanete bez para u džep. Jednostavno, financijska sloboda je jedan od najlepših osjećaja, iskreno da vam kažem. Desetogodišnji ja kad otvaram poklone za novu godinu, sine, obradovao se nevjerovatno, bukvalo. A znate šta je problem samo u ovoj slici? Što... Vi ste ovakvi kad, dok imate 10 godina, a ja sam zapravo ovakav sa 20. Obradujem se ko malo dete. Jebi ga, šta ću? Dete u duši. Nemoj da je neko u komentarima napisao kurac mi popuši, ni slučajno. Ovo me nasmijalo više od bilo kog mima. Neko napisao na Discordu, jadni mimovi opet će biti shit review. A drugi lik ga isprozivao, kaže jadan Leo bro jer je shit. I ovaj odgovara, jadni su, napravit ću shit review. Sljedeći klip shit review. Car lik, razume, igračina je razume, bukvalno. Ne pitaj Tešiću, ne pitaj, samo ubaci mim. Jebik, lik mi rekao da ubacim mim, da ga ne pitam ništa što je ovako shit. Ja sam morao da ubacim, jebik ga, poštujem igračine. Ne pitajte igračine, ne pitajte, samo lajkujte ovaj klip, idemo do 15.000 lajkova. Eto, ja sam ispoštovao vas, ubacio sam mim, ispoštujte vi mene, lajkujte klip. Prevoditelj kaže na engleskom Fortnite, a na turskom garbage. Pa fazi, nije daleko od istine, najiskrenije, znate zašto? Igrica je shitca. Ali Tešiću, ti si tu igricu streamao do pre 3 mjeseca. Ono, bukvalno se kida u igrici. Da, a ja sam to radio kada je igrica zapravo bila zabavna i dok je još mogla da se igra. Ovo sad nije Fortnite, ovo je ne znam kakvi roboti lete, ono, ptice, gavrani, šta je ovo bre? Tako da, igrica je sad postala shit. A zato je tu sad GTA 5 i GTA 5 streamovi, znači doćete na streamove da uživate, bukvalno kidamo. Komšija koji me traži jer sam ulajao na kera. Ja, beži sine, ali čekaj, ja samo ne mogu da zamislim situaciju, zašto bi ti lajao na drugog kjera? Znači to ovako otprilike izgleda, kjer koji laje i ti koji dođeš da laješ na kjera. Ja sam retardiran. Iskreno ovome sam se ljudski ismeo. Kako se tako je čuje? Izađi, molim te, snimam klip, ne čuje se nikakav kjer, izađi. Kada odam u poštu i neka baba uleti ispred mene, ja, neće da može. E, znači najviše me nerviraju takve osobe, najviše, najviše. Ali problem u meni je što ja uvijek čutim i ako neko
pretekne red ili stan ispred mene ili je nekulturan, ja ne kažem jer ovom fazom poštujem starije pa sam u fazonu neću da se raspravljam sa starijom osobom, a mi to nije dobro, treba reći, iskreno treba reći, ako neko nekulturan, nema veze koliko godina imate, reci brate ono, izvinjam se, šta radite ono, stani ti iza mene, ja sam bio prvi, mrš kući, ti, dajte mi burek sa sirom, bosanac, živa istina, ali te bra, ja sam naučen, od kad znam, od kad sam klinac, burek sa sirom i burek sa mesom. I to je to. Ne može niko mi kaže da ne postoji burek sa sirom. Aj, čao. Ja sa 8 godina kad me nastavnik sedne sa devojčicom, to je stavi sa devojčicom, ja sa 16 godina kad me nastavnik sedne sa devojkom, kao, dođi mala. Bukvalno sa 8 godina vam je neprijatno u fazonu, ste ne, ovo je devojčica, fuj, a sa 16 u fazonu, šta je ovo? Neko je postavio meme koji glasi man, woman, white, black, poor, rich, Asian, igračina. Znači on kao proziva moje igračine da imaju kao mozak majmuna ili skeleton ili tako nešto. Druže, samo sekunda, druže. Mrš kući bri! Mene možda diraš lagano, znači ovaj meme je bio u prošlom meme review za mene, a moje igračine ne diraš, ili ti jasno? Ovo je Đole. Đole je kupio majicu. Đole igračina, budi kao Đole, tako je bre, za 7 dana tačno izlaze, jedva čekam, budite igračini i vi naručite. Ne, a iskreno jako su cool majice, brat, jako su cool. Ovu majicu nosim već 2 mjeseca, bukvalno i dalje je sve savršeno, na njoj ništa nije skinulo. Spamuk 100%, znači to sam ja uzeo da bih ja testirao da je sve okej, ono, da ne odem štampariju fazonu, šta je bre ovo igračine nezadovoljne, tako da sve je savršeno. U planu imam i kasnije da fazon izbacujem dukseve možda, majice sa drugim printom, nešto, znači majice što imaju više nečeg po sebi, ali sada želim samo obično slovo T, zato što meni to znači, kapirat, ove majice meni znače i zato neću da ih prepunjavam i da bude nešto što meni nije... To, kapirati. Zato ove majice meni znače, predstavljam ih vama i to je to. Hvala puno igračima što ste gledali ovaj klip, nadam se da ste uživali, a ti ko gledaš ako se nisi subscribe na kanal, ne znam druže šta čekaš, klikni to subscribe dugme i postani igračina, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!